Poštovani prijatelji, dobar dan. Evo, danas je 14. ne 15. novembar. Ovde u Long Beachu do malo pre bilo oko 28 stepeni. Sad počinje malo da se spušta temperatura, ali je u principu toplo. Lepo vreme. Sve bi bilo lepo u ovoj Kaliforniji da nije ovo koronavirusa koje se sada ponovo, kako kažu, širi. I kako se povećava svaki dan broj oboleli, kako se povećava i broj koji su u bolnici, pa su počele da se uvode i tako neke restrikcije vezano za putovanja. I počeće sada tu i neka kontrola putem mobilnih telefona. Znači, gdje god se neka zaraza desi i neko se razboli, oni će imati te informacije i putem mobilnih telefona sve ljude koji su bili blizu te osobe, oni će kontrolisati. Znači, to je još jedan vid velike, velike kontrole. Druga stvar, evo, nedavno je izašao ovaj iPhone 12 5G, koji sam ja uzeo, ali sam ga uzeo najviše zbog toga što sam imao zaista mnogo dobar deal, što kažu ovdje u Americi, po pitanju zamjene telefona za novi telefon. Kad se promeni kompanija, ja sam bio na toj AT&T, to ti je kompanija na kojoj sam imao mobilni telefon skoro 16-17 godina. I s obzirom da su mnoge druge kompanije počele da nude jako dobre dilove, u stvari nema tu mnogo više ni kompanija, imate AT&T, Verizon i taj T-Mobile, nemačka kompanija koja je počela zaista masovno da se širi ovdje u Americi. Već pre iPhone 11, pre iPhone 12, bio su to 11 i 10, sad ne znam tačno koji je prvi bio, koji je mogao da se otključa sa vašim licem, face recognition. Znači, dovoljno je samo da se prevuče prstom preko skrina i uperiš telefon u sebe, i ako si to ti, telefon te prepoznaje, otključa se. Ukoliko nisi ti, traži šifru i sad ta šifra mora da se unese da bi se telefon otključao i da bi mogao da radi. Sad možda zamislite kad su oni nama dali tako te telefone koji vas prepoznaju. Pazite, meni telefon tako lako prepoznao da je to prosto nevjerovatno. Čak što više sam se snimao kad sam registrao svoje lice, sam to radio bez naočara. Jednom prilikom sam stavio naočare i on me prepoznao sa naočarima i otključao se. Jedino se nije otključao kada sam imao masku na sebi, koju ovdje u Americi i u Kaliforniji nose ljudi i unutra i napolju. Pravilo je definitivno da se ne može ući ni u jednu prodavnicu, niti u jedan zatvoreni prostor bez maske. Ljudi to nose i van tih zatvorenih prostorija i na ulici. Pa sam vidio par ljudi koji voze kola, sami su u kolima i nose masku. Mislim, to je, ne znam šta kažem, vjerovatno ljudi plaše ili poštuju pravile igre, ali pravila su takva kakva su. Mnogo toga se menja. Ono što je novo izabrani predsjednik Biden već obećao da će uraditi, a to je onog časa kada on stupi na snagu, on će pokušati da zaustavi taj koronavirus na taj način što će da zatvori Ameriku od 4 do 6 nedelja. Šta to znači? Ja stvarno ne znam da li će se zatvoriti. Mislim, ne znam, vidjet ćemo, verovatno će čak i svi letovi iz Evrope ili iz drugih krajeva za putnike biti zaustavljeni, limitirani, nemam pojma. U principu ima preporuka da ukoliko se dolaze iz nekog regiona gdje ima dosta zaraženih, preporučuje se da se ostane dve nedelje u karantinu. Self-karantin, što kažu oni, da se čovjek samo izoluje. E sad, to se sve opet kontroliše putem tih mobilnih telefona. Ta kompjuterska tehnologija i to porobljavanje na koje smo mi svi sami pristali je prosto neverovatno. Prosto je neverovatno. Tako da ljudi, ne znam šta da kažem. Sami smo se zarobili, porobili. Jedini način da se tu malo oslobodimo od toga je da ukoliko
koliko se isključimo sa mobilne telefonije. Ali sada, evo, ovo su... Inače, Kalifornija u principu najviše glasala za Bajdena, tako da ta zapadna obala Amerike nije nikakav problem po pitanju te regularnosti izbora. Tu se najviše onako spominju te vesti o neregularnosti u državama koje su tradicionalno bile republikanske i gde su republikanci uvek pobeđivali, ali sada to nisu. Da li su izbori namešteni, ne znam. Ima toliko tih nekih informacija na internetu da čovjek više ne zna šta da veruje, šta da ne veruje. Ono što, eto, kao može da se desi je da jedini način da Trump kao ostane dalje na vlasti je da ako to dođe do kongresa, da kongres rešava, pa s obzirom da u kongresu svaki glas vredi, svaka država ima samo po jedan glas, a u Americi ima, kako kažu, valjda 37 republikanskih država, a ostale su demokratske, u tom slučaju bi Trump ostao na vlasti. E sad, šta bi to dalje donelo, da li bi se tu došlo do nekih nemira ili ne, nemam pojma, ali sve u svemu narod kao narod čeka da vidi šta će se desiti i kako jednostavno da reaguje dalje, jer treba živeti. Škole već, kao što sam rekao i ranije, do kraja prvog polugodišta idu sve online, kako će biti dalje. Sljedeće polugodište pitanje, sve zavisi opet i te koronavirusa, vakcine i od mnogih, mnogih drugih stvari. Ono što je vrlo interesantno, evo, ovaj motori glasni, bučni, ovo je glasni, bučna ulica, ovo je PCH, znači ulica koja ide uz okean, sve od San Diego pa sve gore do San Francisco i dalje. Mislim, ona prelazi iz PCH-a u PCH Highway i tako dalje, ali uglavnom to je ulica koja ide uz okean. Tako da i ovdje je blizu okean. Ovo je mnogo lep deo Long Beach-a. Ne znam koliko se vidi sada, pošto imam ovu novu kamericu, pa snimam sa njom. Iz ruke šetam i snimam. Znači, sreo sam okolišiju Koreanca koji živi u mojoj zgradi, u penthouse-u na vrhom rade, koji je, eto, viđen ga stalno, nikad ne radi čovjek. Verovatno zna šta radi, ali uglavnom, koliko ja sam primetio, on ulože pare na taj stock market i tu zarađuje verovatno dosta dobro. I rekao mi je, čoveče, kako je ovo super vreme, pa kaže, ovo je životna šansa da čovjek napravi nešto. Ja kažem, kako bre životna šansa kad sve živo propada? Pa kaže, baš zato mnoge restorani, mnogi biznisi, sve to živo, ljudi propadaju. Ljudi su prisiljeni da to prodaju bud zašto. Zato je vrlo interesantna situacija, jer imam jednog prijatelja, stari poznanika više, nismo se davno čuli, koji je na sličan način svojevremeno započeo svoj biznis, kupio je jedan svoj bilijar bar koji je vredeo nekih možda 10-20 hiljada dolara u opremi i u svemu tome, on je to kupio za 1 dolar. E, slična situacija je i sada. Masa ljudi bi dala kompletan biznis i kompletnu opremu samo da izađu iz ugovorne obaveze da iznajmljuju taj prostor. Najveći deo svih tih i restorana i poslovnih prostora pripada određenim ljudima koji imaju puno para, koje te prostore iznajmljuju i ti ugovori su vrlo nezgodni. Masa ljudi da depozit koji u visini 2-3 kirije. Sad zamislite takav restoran koji ima mesečnu kiriju preko 10.000, 2-3 kirije, 20-30.000 zarobljenih u tom nekom ugovoru. Tako da je to jedan od razloga zašto ti ljudi su na neki način prisiljeni da to sve prodaju, da jednostavno samo predaju taj biznis, taj vrući krompir koji sad ne mogu više da izdrže nekom drugom, da se taj drugi bakće sa time. Evo ovdje ima jako puno ovih lepih jahtica i čamčića.
registrovao ove godine. Kogod je imao čamac na prodaju u Kaliforniji, mogao je to da proda za jedan dan za bilo koju traženu cenu. Jer zbog restrikcije putovanja COVID-19 ljudi su jednostavno ostajali kući, nisu nigde išli, nisu putovali nigde, pa su onda eto, s obzirom da je tu blizu i okean i ovi kanali, ljudi su rešili da ostanu ovde i da ne idu nigde. Tako da je moj prijatelj imao dva neka jet skija koji su vredili možda 2-3 hiljade. On je tražio nekih 6-7 hiljada i dobio ih, prodao ih je istog dana. Istog dana je prodao. E sad, kako će to sve da ide dalje, to stvarno više niko ne zna. Imam prijatelja koji živi u Las Vegasu, koji mi je pre par dana potvrdio onu informaciju za koju ja prosto nisam mogao da verujem. A to je da u Las Vegasu sad trenutno 220 hiljada ljudi ne plaća kredit za kuću ili stan. Znači, to su ljudi koji će vrlo verovatno, većina od njih, to izgubiti 21. ili 22. godine, zavisno od toga koliko banke budu bile ažurirane da jednostavno se da povrate svoj novac. Znate kako, ako vam banka da kredit od par stotina hiljada dolara, taj kredit treba da se vrati. Tako da, ne znam šta će biti u buduće. Stvarno je veliko pitanje. Šta će biti sa ovom omladinom i ovom decom koja, eto, tek sad treba da žive, ni to meni nije jasno. Velike, velike se stvari događaju u svetu. Internet je pun razno raznih informacija. Neke su tačne, neke su netačne. Ja sam danas bio u prodavnici u Walmartu da kupim neke stvari. Sve su prodavnice snabdevene zaista jako dobro, uopšte nema nikakve panike da će opet biti nekakva kriza. Ne znam, ovo je sad prelazni period. Sve do sredine sledeće godine mi nećemo znati šta da očekujemo i šta možemo da očekujemo. Jer doći će, znači, nova vlast, novi predsednik, morat će da se bori sa mnogo, mnogo problema koje su nastale zbog ovog COVID-19. Kako će to rešiti, nek mu je Bog na pomoći i njemu i nama. Evo, to bi bilo za sada ova kratka mala šetnica, ja ću vam se javiti za par dana ponovo. Inače, ne želim da se bavim nikakvom politikom, niti da komentarišem ni izbore, niti bilo šta, jer što mi reče jedan od vas koji je napisao komentar: Dragane, batali se politike, pravi emisije o našim ljudima i to će u buduće i biti. Uglavnom, jedino što je problem sad, naterati ljude da dođeš do njih i da ih snimiš i da razgovaraš sa njima. Eto, to bi bilo sve, a ja sad idem malo do ovog Nordstrom Raka. To je prodavnica gde se prodaje jako dobra roba sa nekim sniženjem. Vidjet ćemo šta ima unutra i koliko stvari može se kupiti jeftino. Evo, to je Nordstrom Rack, omiljena prodavnica za Amerikance. Tu se prodaje firmirane stvari sa nekim manjim popustom. Neki put popusti mogu da budu i veliki, pogotovo sada pred Thanksgiving i kada krene taj Black Friday. Black Friday je odmah, znači, dan posle Thanksgivinga i tu su najveći popusti za mnogo robu ovde u Americi. Evo, sada je pred nedelja, pred Thanksgiving, obično ovo vreme da nema korone, to bi takve gužve bile ispred ovih shopping centara. To bi naravno bilo koliko voliš, a evo sada, zbog svega, ima kola, ali nema puno kupaca, nema puno kupovanja. I pre neki dan sam pričao sa jednim supplierom za materijal što prodajem, moj elektromaterijal, pitao sam ga kako ostali, šta rade. Rekao mi je, ljudi su svi jako uplašeni, ne znaju šta će se desiti. Evo, vraćamo se kući, kupio sam patike, tako da platio sam ih oko 70 i nešto dolara sa taksom, 66 su koštale, a na internetu i u
normalnom nostrumu su oko 90-100 dolara. Znači uštedeo sam, da kažem, oko bojagi 30 dolara. Valjda sam uštedeo. Ajde da im verujem. Inače, Kalifornija ima jako puno nafte i gasa. Evo, u Los Angelesu na mnogim mestima se nalaze ovakve pumpe za crpljenje nafte.